Evropska komesarka Mogherini je iznela svrhu sastanka, nije iznela nikakav predlog, nije donela nikakav papir koji treba potpisati, rekla da se osjeća zastoj u razgovorima na najvišem nivou i da on traje već 1,5 godina što se tiče predsjednika vlada, jako duže što se tiče predsjednika država, da joj se čini da postoje pitanja na koja i Priština i Beograd treba da daju odgovore, zato što je situacija veoma uzavrela i naravno ja sam, ceneći i vaše vreme, morao da govorim prvi i da kažem sve ono što nama u Srbiji stoji na duši i što mi vidimo kao objektivan problem, a to je jednostavno neprekidno insistiranje na nezavisnosti Kosova i Metohije, na takozvanom neutralnom stavu Evropske unije koji ne može se primeti nigde ni u jednom razgovoru, sve se svodi na to da Srbija prihvati nove obaveze, da Srbija ispuni obaveze, da obaveze koje preuzmu privredne institucije u Prištini ne moraju iz ovih ili onih razloga nikada da budu izvršene. Naravno, govorili smo o onome što se desilo na severu Kosova i Metohije, kada je jedan voz sa obeležjima koje mi Srbi možemo da stavimo, jer smatramo da je to naša teritorija i tako piše u Ustavu Srbije i još nam niko to nije ni zvanično ni nezvanično oduzeo, da je taj voz trebalo da bude predmet uništavanja, putnici u njemu da budu predmet ubijanja od strane nekakvih specijalnih jedinica kosovskih koje tu ne smeju da se nađu. I da je onda postavilo se pitanje, iako smo mi zaustavili voz u Raški, doneli zajedničku odluku Aleksandar i ja, i zašto 3 sata nakon toga se pojave specijalne jedinice koje znaju da voz neće da dođe, pošto je Aleksandar obavio razgovore sa svim ambasadorima u Beogradu i preneo naše čvrsto uveravanje. Dakle, radi se o tome da se proveri da li će tu biti sukoba, da li će taj sukob možda da se proširi. Ja sam rekao da prvo sukoba ne može da bude i ne treba da bude, da nama ne odgovara se sukob proširi, pošto su svi spremni da daju podršku Albancima u bilo kom potezu koji glasi nezavisnost. Ukazao sam na neispunjene sporazume, ukazao na to šta sve predstavlja problem za bezbedan, siguran, miran život Srba na Kosovu i Metohiji. Vidjet ćemo u razgovoru sa predstavnicima iz Prištine, mada mislim da tu teško šta može da se dogovori i o tome sam govorio gospođi Mogherini. A šta to mislite da mi možemo da dogovorimo sa njima kada ovde dolaze kao predstavnici takozvane nezavisne države, kad imaju podršku svih vas? Ona rekla da nemaju podršku cele Evropske unije. Da, imaju većinu. Kad god se bude negde glasalo, imaće većinu. Ostalom, danas su ušli u UEFA mimo svih pravila. Rekli su da je dovoljno to što je većina članica Ujedinjenih nacija za to da oni budu nezavisna država, pa mogu da se ponašaju kao nezavisna država. Šta očekujete sledeće? Dakle, onaj ko želi da spreči sukobe na Kosovu i Metohiji mora da radi ozbiljno, mora da natera jednu i drugu stranu, a postoje način da se to diplomatski uradi, da ispunjava svoje obaveze. Srbija će i dalje da preuzima obaveze koje su u okviru našeg ustava i te obaveze će da ispunjava, ali Srbija sada već dolazi pred zid koji se zove, a uslovi koje treba da ispune Albanci, pre svega zajednica srpskih opština, potom i sve ono što smo dogovarali, a što nije do sada uspelo da se ostvari, a posebno hoće li ikada više da se pojave oni kojima nije dozvoljeno da se dugim oružjem i oruđem budu na teritoriji Severnog Kosova i Metohije, da li će tamo da se pojavi i kako će Srbija u tom slučaju da reaguje. Šta bi po vama, vi ćete se vratiti ovde na nastavak razgovora, šta bi onda mogao da bude rezultat večerašnjih razgovora? Pa mislim da prvo treba da dogovorimo ponašanje u sledećim ovakvim slučajevima. Dakle, mi nismo nikada reagovali ni pretnjom, ni oružjem, ni policijom, ni vojskom kada Albanci promovišu ne samo takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije, nego promovišu Veliku Albaniju, čak i u Beogradu. Tako da to što se desilo sa našim vozom, što mnogi koriste kao izgovor za sve što se Srbima desi, to ne može da bude razlog za sukobe, to ne može da bude razlog za rat. Svako od nas ima ono što nosi u srcu. Ja znam da albanski političari nose u srcu nezavisnost Kosova i ja protiv toga nemam ništa, samo kažem da je to nemoguće dok postoji Srbija. Mi želimo da budemo vlast na Kosovu i Metohiji, znamo da je to nemoguće sve dok je ta teritorija pod kontrolom Ujedinjenih nacija i dok
poštujemo i rezoluciju 1244 i sve obaveze proistekle iz toga. U okviru toga treba naći rešenje. I dijaloga ne bi ni bilo da nismo mi pobedili 2012. godine. Šta je bilo pre toga? Kakvih razgovora je bilo pre toga? I onda sam rekao, naravno, nemojte da mislite da naši građani imaju neograničeno strpljenje. 5 godina razgovora u kojima su videli čega smo se sve odrekli, a čega se sve Albanci nisu odrekli, mogu da budu problem za građane Srbije da nam kažu, izvinite, šta to dalje radite.